Pozdrav Teodosića i Duška. Jako lepo. Šta misliš, rekao mu je nešto Teodosić? Rekao mu. Nešto na brzinu? Čini mi se mu je rekao kao čestitam na pobedi, ili tako nešto. Ili si dobar. Ne, dobar, si dobar. Ili mu je rekao, trebamo Šabaza. A on, video? Ja okrenu se. Ja, moguće da mu je rekao, Malboru poskupeo. Video. Trebalo je da je Duško Ivanović izgovorio reč video. Video. Da li je rekao, videli što nas pokradoše? Video. Videli što je MVP jedno kola, be. A dogovorimo se, smakavi. Reče, Wade, ću te puštam sve desno, pa je okej. Video. Videli Topića? Video. Vrati Topića. Video. Rekao ti za Topića. Reče. Povredi se Topić. Video. Će bude prvi pik, video.